Evo, ja ga precrtavam, Đoko. Dobro ga izguli smo još danas i sutra smo liber. A? Sutra. Ja ne vjerujem da ću izdržati sutra, draga. Čekaj, Đoko, stani. Pa nemoj sad da zaspiš. Nema spavanja. Nema, to je prevara. Đoko! Nema više snage, draga. Nema. Sahranite me, vole i velikana. Na počasnom groblju Mazuloje. Centra Mazuloje, a mojoj babi dajte nacionalnu penziju. Pusti, Đoko, jeboga, kakve sarane, da ima nešto, da pojedemo nešto, a? Mora da je nešto ostalo. Čekaj, a? Šta je? Pa evo ima ovo mlijeko ovdje. Moga ugrija, evo imam jaje, a? Što sam... Muno sam Vukosav i jebga, ona se s Ildikom posvađala. Ova je skuvala 19 umjesto 20 jaja. A ja sagnuo se dolje, razumiješ, ti stavio ga u džep da ona ne vidi. Ima i nešto lijeba. Pa možemo mlijeko ugrijati, samo trajeće jebga. Znaš kakav je ovaj rešo, nikakav, jedva radi. Znaš, dok on uvati, treba će malo vremena, ali nemoj mi kloniti duhom. Jesi čuo? Jebem te, kruni se, žumanjak, što bi rekao pokojni čika Franjo. Dobro jutro! Ej, pogled mi vezove, pogled. Mislim, jesu Barton, jeste sve, ali znate, mislim, treba mi neko ko mi prodaje one Supercell, ti su mi. Od ovih me noga, pogledajte, jel mi nije dovoljno ovdje za stopalo kad spunim s tim i zaključam, taman mi malo grebe, ali najde. Ej, tako, zato što zbog zgloba ode. Za čas, ako su oni bumpovi, pa da, nego, jel, ovaj. Kako ste, šta ima? Šamaji? Loše. Loše? Jako loše. Ma soli? Molim, ne čujemo se uopšte. Imaš soli? Kod sebe kao, ne, nemam soli. Nemam soli. Ma nijem nisam nešto pravo da vam kažem, ju. Znači, ono, ubija me ova promjena vremena, ove promjene, znači, klimatske, ubijaju me. Koje promjene? Molim? Meni je samo ladno. Stan. Od početka. Ma ne, to, mislim... Aj sad, kao i... Sad, ovaj prošli vikend, gledam u četvrtak uveče šta ću da radim za vikend, dosadno. Nema ništa, niko ne zove ništa i ništa, uzmem tap, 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 karti za Dubaj. Zapalim solo, aj ne vezi, imam ja tamo ljude, znam ja koga znam, vidjet ću već nešto. Zapalim za Dubaj i ja sve, u taksi uzo hotel, znači sve dok sam išao do aerodroma, op, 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 sletim u Dubaj, ljudi, tamo, ja ne znam kako ljudi tamo žive. Znači, tamo je 40 stepeni, to je taka vlaga bila, to je pa pustinja, pustinja. I onda sedim tamo, nemam decu i tamo sedim u onom apartmanu, na polju gori zemlja, razmišljam, pa čekaj, jel prirodno? Ne, to neprirodno je da si ti sada, za čoveka našeg podneblja, da si ti u pustinji zimi. Jel tako? Nije normalno. I vidim ja po sebi, ne prije organizmu i ništa. Ja, cancel sve, ajmo nazad. Uzmem odmah avion, sva sreća za sat vremena, avion nazad, tap, Beograd. To taman da sam ručao i to nije, ne putuje se puno. I tu taksi me čeka, to sam sve isto u avionu sam uradio, i tap na Kopovnik. I šta se tu desi? Plus 37, minus 9, tap, sinus i kraj. Eto. Dragane, ubij ga, molim te, da ga, ja bi ga rado zadavio, ali nemam snage, inače bi ga lično a dobro, likvidirao sad, rukama i zadavio. Da, samo molim. Pričam, ajde, dovedi, ajde, izvidjam se. Šta ste smoreni, obojica? Šta ne može, čovjek, malo, šta vam je? Smoreni. Pa smoreni. Znaš ti koji je mjesec u godini? Januar, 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 ponoć je ljubav. Znam januar, da. Najduži. Beskrajno hladni. Mesec. Šta? Aha. Aha, to kao, a sad vidim. Da, da, dobro, da, ne kažem. 31 dan, nije malo. Uf. Ne treba telefon da vidiš koliko ima jaja. Pa ne mogu, znam ono što je bilo, ali ne mogu se setim nikad da li je, ne razumijem. 31 dan. Da. Realno ima u kalendaru 31 dan. A u kalendaru 31 dan, da. Objektivno ima 31. Objektivno ima, da. Ali subjektivno nema. Ne razumijem. Subjektivni osjećaj je da ima 80-90 dana.
kako to mislite? Ne, kako mislite subjektivno? Ne razumem taj deo. Šta? Nemamo kraja i stalno je svake godine sve duži i duži. Januar kao mjesec. Januar kao mjesec se širi kao kosmos. Tri dimenzije. Aha, kontam, da. Mešta ti ne kontaš. Kontam kao šta ti kontaš? Ništa. U životu ništa nije. Težika beskonačno. Nisi bio bez prebijenog dinara u džepu dvije trećine mjeseca. Minimum. Minimum. Čekajte, draga. A što sad... Ako budeš pitao, a što sad nemate, što vi nemate ili neku sličnu neprimerenu budalaštinu, veruj mi. Kao ovo jaje, tako će ti prvo jezik otići na front sle goveđi, a onda ću te s ovim zadaviti. Što nemamo? Pa nemamo, jer nema 13. plaće. Nemamo jer se u tom mjesecu slavi skoro sve što se slaviti more. Ko čeka ovu novu godinu, tu dočekuje prvoga. Badnji dan, Božić, Stevanj dan, Srpska nova godina, onaj krstivo je dan, krstovak, spasuje... ovaj dan sveti Jovana, idi na slavu, dođi sa slave, ponesla slavu, dolaze, kupuje poklone, imaš unuke, kupuje poklone, bem, kup poklon, bem, dolaze snajkni, dolaze prijatelji, dolaze ovi, idi u nabavku, navlači sarmu, rusku salatu, i tako u krug, i tako se, u krug, idi samo, idi ti, dragane, ja i kako nemaš, i kako nemaš, pa nemam, pa nema koga ja doći, smiri se, da. Da, jeste. Da. Jeste. A što pa nije valjda da mislim da je dotle, da kažem niste, pa trebali ste mi reći, jel nemate kući šta da jedete kod kuće? Ma imam šta da jedem za njih, ne znam. Izvadila baba, odledila za novu godinu. Mi smo i to i prodavali. Kubik krilaca. Kubik. Kubik. Šta? Kubik. Odbiješ letom koliko ti treba, staviš ti ga pogreši. I 169 kila ruske, to je od pre 3 godine, 2018. I kaže, mora sad to da se pojede, inače neću ništa da kuvam. Ja kažem, može bar nešto slatko napriti, nema ništa slatko da se sve pojede. Ma kod mene je ista priča, mislim. Nešto, moji su baš verici, tata, ono, religiozan, baš ono, ozbiljno, ono, on to... Onako, mora sve da bude običaj i sve, ono, baš, mislim, i on malo priteruje. I ovaj, isto i sad kao posti se, nema, mora da se posti, sve se posti, znači sve se naručuje, sve stiže, pola Jadrana smo pojeli, da ne verujete. E, i onda, evo, prošao post, šta će sad s tim? Pošto naravno to se uzima. Ja kažem, mami, ne mogu više. Pa ja jedem kobaticu na salatu 13 dana zaredom i grdobinu i ono u buzaru. Kako se zove škampi u buzari? Pa, zato što... Nelo, mislim, ukvari se sam. E, ja bi... ja moram... Znači, žulju, ubiše me, a vi... Kako se zovu? Vezovi, pa samo da odem da zamenim. Ako budete tu oko 4, ja ću... Ja ću se vratiti. Ajde, Dragane, mlijeko je gotovo. Ne, odlično, Djoko. Gde ti je levac? Pa tu je. Samo pitaj Boga otkad je, znaš. Dragane. Evo ga, Djoko. Sutra je svakako kraj januara. Leže plata, kupit ću tepsiju bureka sa višnjom.
Možda i Dempsiju još jednog bureka. Kupit ću pogačice s čvarcima, pa ću da ih rasečem, pa ću u njih da turim mortadelu, pa ću sve to da zalijem sa sardinom i lukom, pa ću od ozgo da iscedim onu paštetu iz onog debelog creva, kupit ću od kila. Zvuči, šefe, kao u zemlji snova. Umočit ću. Ali, šefe, ja sam još gladan. Šalio sam se. Nisam.